Vlasni Hype televizije Saša Mirković objavio je zvanično saopštenje da u novoj programskoj šemi ova televizija ipak neće biti emitovan reality format kako se prethodno planirano i najavljivano. Mirković se zahvalio svim zainteresovanim i otkazao casting za učesnike za koji su se mnogi prijavili. Hype se neće baviti reality programima u novoj programskoj šemi. Ipak smo odlučili da podignemo lestvicu i unapredimo program za mlade. Hvala puno svim zainteresovanim ljudima, ali za sada to nećemo raditi, pisalo u saopštenju. Tim povodom kontaktirali smo Milana Miloševića, koji je prokomentarisao ovu odluku Saše Mirkovića i podržao je u potpunosti. Nisam iznenađen odlukom gospodina Saše Mirkovića jer znam da je prvenstveno cilj Hype televizije da edukuje mlade svojim programom i siguran sam da je to jedini pravac kojim treba da ide televizija, rekao je Milan dajući podršku vlasniku televizije u njegovoj odluci.